Dobro jutro, Dunja, tebi i našim gledaocima. Evo ovoga jutra pričat ćemo o nekretninama, ali pre nego što počnemo tu priču, nastavit ćemo i našu, da kažem, preduzetničku priču, s obzirom da je reč o samozapošljavanju. Sa nama je Marija Sarvanović iz Agencije za nekretnine Promo Nekretnine. Marija, dobro jutro. Dobro jutro. Kao što sam rekla, prvo ćemo taj deo, da kažemo, preduzetnička priča, pošto ste vi nedavno otvorili agenciju, bez obzira na prethodno iskustvo, da li ste imali kakvu podršku i kako ste se odlučili da to baš budu nekretnine? Pre svega imala sam podršku preko Nacionalne službe za zapošljavanje, ali opredelila sam se za ovaj posao sa nekretninama tako što je to krenulo jako davno. Velika zasluga je mojih roditelja, još dok sam bila student kada smo prodali naš stan. I u tom trenutku ja sam onako već još tada otkrila svoj talenat za ovaj posao, pošto ovo je posao za koji mora da se ima talenat. Zatim sa suprugom sam se opredelila, to jest tada sam prelomila u tom trenutku da je ovo posao za nas, zato što smo kupili naš prvi zajednički stan koji je bio za kompletnu adaptaciju. Potom smo ga sredili i renovirali, on se bavi proizvodnjom nameštaja po meri i tako smo mi krenuli u ove vode. I onda smo došli na tu ideju da otvorimo agenciju za nekretnine u Pirotu, pošto ovde nema ni jedna agencija za nekretnine. Recite mi, sada dolazimo do te priče o nekretninama i onim savetima koji nam svakako jesu neophodni. Reč je o investiciji kada kupujemo stan ili kuću, vrlo važno i samoj odluci kada biramo i poziciju, odnosno lokaciju i kako će izgledati, što mi kažemo, instalacije, izolaciju i sve, ali postoje i neki detalji na kojem bi posebno trebalo se obrati pažnja, a tu nam agencija doprinosi u posredovanju. Šta je to što je važno da se obrati pažnja? Ovako, pre svega agencija pruža punu pravnu sigurnost klijentu. Papirologiju agencija pregleda pre nego što stan oglasi. Naravno, proverimo da li nepokretnost ima terete, zabeležbe, da li je predmet nekog sudskog spora. Tako da agencija pruža punu pravnu sigurnost, klijent koji kupi preko agencije nema nikakvih problema. To vas pitam iz razloga što smo često u prilici da pročitamo da je neko kupio stan, a pre toga je taj stan već prodat ili ima izvesna dugovanja za neke račune. Znači, pitanje uknjižbe takođe, znači agencija tu daje izvesnu garanciju. Tako je. Pre nego što i dođe do momenta kupoprodaje, svu dokumentaciju ranije agencija nosi javnom beležniku, tako da se to proveri više puta. Što se tiče dugovanja, agencija je tu proveri sve račune, da li je to centralno grejanje, računi elektrodistribucije, vode, agencija to sve unapred zna. Recite nam, koliko je uknjižba važna? Uknjižba je jako bitna zato što kupac prilikom kupovine stana ne postaje vlasnik, nego tek uknjižbom u katastar on postaje vlasnik. Tako da je to jako bitno. Ljudi misle da su vlasnici, kupili su stan pre 10-20 godina, nisu se uknjižili. Znači, samo uknjižba u katastru, tada ljudi postaju vlasnici. E sad, agencija je, kao što smo rekli, za posredovanje u prometu, znači prilikom kupovine, ali i zakupa nekretnina. Šta je kod zakupa, koja je razlika, da kažemo, koji su tu detalji na koje treba obratiti pažnju, odnosno kod tog ugovora? Što se tiče zakupa, u tom ugovoru o zakupu stavljaju se jasno koje su obaveze zakupodavca i zakupoprimca, da zakupac mora da vodi računa o stanu ili kući, o nepokretnosti, da se ponaša u skladu domaćina i da se brine o nepokretnosti. E sad recite mi, sedište firme jeste u Pirotu, ali to ne ograničava promet bilo gde u Srbiji? Tako je. Naša agencija ima licencu od Ministarstva trgovine, tako da se mi bavimo na teritoriji cele Srbije. Pominjali ste kad smo se pripremali za razgovor da radite već godinama i u Nišu. Recite nam, jedna interesantna stvar koju ste pomenuli jeste da vi kupujete stanove kuće, adaptirate i onda ih prodajete. To je praktično i neka novina u ovom delu. Jeste, zato što se mi bavimo, već sam pomenula, nameštajem, proizvodnjom nameštaja po meri, tako da moj suprug, on je malo više u tim vodama, on adaptira, ima, mislim, celu tu viziju kako će stan izgledati, ali to su uglavnom manji stanovi namenjeni studentima, tako da bukvalno budući vlasnici stana dobiju ključ u ruke, samo svoje lične stvari unesu. Marija, hvala na ovom razgovoru i na svim ovim savetima koje ste nam dali danas. Hvala vama puno.
Eto, čuli smo kako je porodica opet dala svoj pečat i pokrenula sopstveni biznis, a ujedno smo podelili i neke savete oko kupovine, odnosno ukoliko vam je potreban zakup stana. Studio.